Dragi prijatelji, želim prije svega da vam se zahvalim što ste odavde, a i neki iz daleka odavde, koji ste prisutni vama zaljubljenicima knjige, što ste u velikom broju eto odvojili vreme da uveličate ovaj događaj. Posebno zadovoljstvo mi je da je jedna eminentna institucija kao što je Vukova zadužbina dozvolila nam da u ovom prostoru zajedno boravimo i pokušamo da organizujemo jednu promociju, eto jedne interesantne knjige, nadam se. S obzirom na tragične događaje na Kosovu, koji su uzrokovali smrt nedužnih ljudi i tim povodom proglašenog dana žalosti, molim vas da minutom ćutanja odamo poštovanje. Posebnu zahvalnost dugujem dragim prijateljima, posebno profesoru doktoru Bošku Suvađiću, predsjedniku Skupštine Vukove zadužbine i gospodinu Slavku Veljinoviću, upravniku Vukove zadužbine, koji su omogućili da se okupimo u ovom prelepom prostoru. Potom želim da iskažem svu zahvalnost našim dragim gostima na izdvojenom vremenu i pažnji koji su posvetili ovoj knjizi i koji će sa nama večeras podeliti svoje viđenje. Profesor dr. Dobrilo Tošić, redovni profesor matematike i numeričke analize u penziji sa Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. I tvoj profesor. Akademik Miodrag Mateljević, redovan član SANU, redovni profesor matematike i matematičkog fakulteta Beogradskog univerziteta. Profesor dr. Miloljub Balbijanić, redovni profesor matematike na FEFA fakultetu Univerziteta Metropolitan u Beogradu. Tokom rada na ovoj knjizi i njenoj pripremi za štampu desila su se na moju veliku nesreću i žalost dva tragična događaja. Profesor dr. Ljubomir Čukić, redovni profesor matematike na Građevinskom fakultetu Beogradskog univerziteta u penziji, je izvršio detaljnu recenziju teksta, ali je, nažalost, preminuo pre nego što je uspio da napiše svoje mišljenje o tome u tekstu predgovora. Nebojša Novoselac, diplomirani elektroinženjer, moj dragi generacijski kolega i prijatelj, koji je inicirao da ova knjiga nastane, uveravajući me da može biti zanimljivo i širokom krugu gledalaca, čitalaca. Pardon. Osim toga, izuzetno je učinio mnogo na tehničkoj obradi ovog izdanja. Samo dva dana, pošto je uzeo knjigu u ruke, i on je preminuo od posljedica teške i duge bolesti. Zahvaljujući njima i uprko svemu, ova knjiga je našla put u svet. Zato im se kao i članovima njihovih porodica, najdublje i ovom prilikom zahvaljujem i još jednom vas molim, dragi gosti, da odamo dužnu posebnu poštu ovoj dvojici dragih ljudi. Minutom ćutanja. A sad, dragi prijatelji, želim da dam reč, želim bih da dam reč našim dragim nevoženim gostima, profesore Tošiću. Sam me gledao. Ja bih od vas da počnem. Ako me se sjećate. Znači šta, ja sam poznat na Elektrofakultetu kao govornik
bez teksta i bez pripreme. Znači, držim odmah. Nešto, prvo da kažemo, ja ga zovem Ćira, Miroslav Čipranić. Ćiro, meni je milo što si, videli smo se, ne tako, preključe, i milo mi je da se viđamo svakih 40 godina. Prošlo je skoro 40 godina da on nije otvorio telefon meni. Ali ne mogu, ja ga volim, sam mogu da radim. Dolazio je često kod mene kao student. Ja sam znao da je on solidan, ali da je napisao ovakvu knjigu, to je zaista po meni herojstvo. Ja ne bi mogao tu knjigu da napišem. E sad nešto ovako, možda malo i duhovito. On je na moju žalost, na moju, na kraju, veselje. Juče je bio moj rođendan. Niko ne veruje. Niko ne veruje da sam ja napunio ukupno 91 godinu. Tako da... Sada trenutno sam najstariji živi profesor elektrotehničkog fakulteta. Bravo, bravo. Nažalost, ja se malo volim da šalim, poneko i umre sa elektrofakulteta, znači najviše umiru relativno, Bog da im dušu prosti, od ciroze jetre. Zato što je preko puta ta nesrećna kafana Domovina, koje sam se ja klonio. Zahvaljujući jednom poznatom matematičaru, koji kad sam došao na fakultet rekao je, pazi, u zgradama gde je neka prosveta ili bilo kakva, kulturna, nikada ni kap alkohola. Mi smo imali prosveta na fakultetu, na pijanje. Kap alkohola nisam popio. I to je u stvari jedan razlog dugog života. I sada ovako nešto. Naravno, ja više na sahrane i ne idem, ja se mnogo šalim, jer ne znam da li se isplati, jer se vraćam sa groba zbog velikih godina. Ispričat ću vam nešto što možda ima neke veze sa ovim. Dakle, ja sam bio česti gost matematičke gimnazije, još kad je Raspopović bio direktor. Imali smo samo, svake godine smo se sastajali i posle priredbe i samo ulazili smo u dekansku sobu, direktorovu sobu, i ja i Raspopović smo se takmičili ko će bolje da govori. Ja sam imao jednom sreću, tu je bio patrijarh Irinej. Kako je, kaže Raspopović, kaže, vi ste, pa ja kažem, pa ja sam iz popovske familije. Moja baba, po majici, rodila je 18-oro dece, izvinite, 18-oro dece. Poznata familija, znate sigurno, Smiljanić sa Zlatibora i Sirogojna. E sada, jednom na priredbi, ono, ili kako se to zove, danu fakulteta, u sali usade Raspopović i kaže, sad će da vam govori profesor Tošić. I on jedno, šta da govorim, nisam očekivao. I ja kažem, ja sam Dobrilo Tošić, rođen sam 26.9.1932. godine. I odjednom se setim. Čekajte ovako, da se dogovorimo. Broj 26, a oni su svi matematičani, đaci ili profesori. Dakle, 26 je prirodan broj, ali jedan izuzetno interesantan, plemenit ili kako sad kažu broj. Evo šta, to je jedini prirodan broj koji se nalazi između jednog kvadrata, to je 5 na kvadrat, i jednoga kuba, to je 3 na treći. Takvih brojeva više nema.
Zašto sam ja to rekao? Evo zašto. Odjednom, ljudi, to je stvarno za smijanje, hoće nešto u celoj sali da šušti. Šta šuštiš? Čur, ja gledam, šta šuštiš? Svi profesori i đaci vade notese, olovke i počinju, ja sam rekao, to je teorema, dokažite. Počinju da dokazuju teoremu, odmah na licu mesta, ja još govorim. I posle, to je laka teorema, posle izvesnog vremena samo čujem jedan po jedan. Dokazao sam. Hoću da kažem čak i na tako jednostavnim problemima. Matematičari su uvek sposobni da naprave neku generalizaciju i tako dalje i tako dalje. Slušaj, ovo što si uradio, ovo je čudo neviđeno. Ja se sećam, lako ostalo mi je to u pamćenju, za mene, što se tiče matematike, istorije matematike, zaista Fermatova teorema je dugo bila nedokazana, šta ja znam, ali u svakom slučaju, jedan od neverovatnih rezultata se bavio numeričkom matematikom, to je Ramanuđan, koji je, kao što znate, Hardijev đak bio, umro je relativno mlad, koji je, recimo, ja sam jednom rekao studentima i mnogi su se upropastili, računajući na računaru u to doba davno, da je broj e na pi pred korenom iz 163. Dakle, broj e na pi, koren iz 163 gore. Kaže, to je, naravno, to je iracionalan broj, transcendentan broj, da Bog sačuvaj. On je rekao, to je almost, skoro ceo broj. Ovi su navalili studenti da računaju, onda je moglo sa 9 cifara se računali. Šta mu je to? Godica. Ma to je ovo me Albijanić, ja nisam političar. I evo šta, zaista, dođoše onda sa računarima, nije moglo ništa se uraditi. Dođoše neki, kaže, profesor, ja našao taj broj, otkriveno je brzo. Dakle, to je celobrojni deo, a iza toga je zapeta, desetno, i ima 12 devetki. Slušajte, kako je Ramanuđan video 12 devetki, to je jedinica u stvari, to je ostala jedna tajna. Naravno, to nije problem za dokazivanje, nego prosto jedno čudo. Mene su studenti pitali, kako je taj čovek mogao da računa, naravno, trigonometrijske tablice, logaritme, sve sa 10, 20 decimala, koliko mu kažete. Dakle, ja sam morao nešto da odgovorim, rekao sam ovo, a to važe i za tebe, ćeo. Pa se, među ljudima postoje neke kategorije ljudi, po raznim, da kažem, vidovima, i svaka ta grupa ima svoju statističku raspodelu. Svaka raspodela statistička ima svoj rep. Taj rep, to je, znači, recimo, sposobnost da se računa na pamet. Ima ljudi koji, pravo da vam kažem, ja dva dvocifrena broja uvek uzem računar, za svaki slučaj. Koji rade na pamet fantastično. Ima sa više decimala koji radi. Tako da, i ovi ovaj čira, ti spadaš na repu raspodele, stvarno u ljude koji su uspjeli da naprave takvu jednu knjigu, da imaš dosta, prvo, ogromna je literatura. I sad na kraju, ja vas udavim. A i mogu da iskoristim sutra. To je vrlo interesantno za vas. Sutra imam govor jedan na elektrofakultetu. Generacija upisana 73. dobija zlatni indeks, to je 50 godina od upisa. Ja sam bio profesor. Ko je, ti si? Rajko. Rajko. I još jedan. Ali mogu samo da vam kažem, doću ako ne umrem. Ne, 74. morate također. Dobro, doći 74.
Ako ne, oraću njive, pa ćemo. Evo šta, sutra, da znaš, držat ću vam dva govora. Prvi govor traje 5 sekundi, ali to je strašan govor. Sad čak se mislim da vam, da ne pokvarim raspoloženje i to, ali molim vas, ja ću vam, mislim, izgovoriti to, održati taj govor. 5 sekundi. Ja sam stao pred mikrofon i čukam onaj mikrofon, da li čujem, dobro je, ima u sali velikoj amfiteatru. I sećam se, podigao sam desnu ruku. Vreme počinje sad, počinje vreme govora. Kako je brzo prošlo? 50 godina. Ljudi moji. To je isto neki eksperiment. Cela sala je zaledila. Oni sve u sebi. Šta kažeš, 50 godina? Kad prođe brzo 50 godina? Rajko, nemoj da se sikiraš. I šta je? Onda sam ja brže, ja spasem situaciju, rekao, molim vas. Nisam, ja sam preterao. Nije to 50 godina. To je pola veka. Jo, kako neko pola veka, onda ne bi dobio sam aplauz posle 5 minuta. Dakle, mogu samo da izrazim zaista ogromno divljenje, Ćiro, tebi. Ja čak nisam znao, mi smo se strašno družili, jesmo li se družili? Jesmo, jesmo. Na mrtvo i bogato. Ja sam se upozorio, moja supruga, Jelena, Lela, uvek je pravila neke sarme, neki dobar pasom, ali nikad mi nisi govorio da imaš, ja to nisam znao, ja sam znao da je dobar matematičar, ali tu sklonost da prikupljaš te podatke, to je čudo i ja ti se divim. Hvala vam, izvinite na dosadima. Možemo li čuti vas? Da. Hvala na pozivu, pošto sam, ja se nisam sad pripremio za ovo specijalno, a interesantno je da sam i sam napisao članke o ulozi matematike u realnosti. I nisam to stigao da objavim, a u vezi toga pokazao sam interes za Einsteinovu teoriju iz razloga što za mnoge je to najpopularnija naučna teorija. I sad pokušavao sam da razumem to, mada moram priznati, fizika, to je drugo, znači fizika nije kao matematika, nema tu aksioma i teren je klizav, a pojmovi su problem, jer mi imamo problem da shvatimo šta je vreme, šta je sila, šta je masa. I sad tu pokušavamo sa raznim definicijama. Međutim, jednom čoveku zdravorazumskom često to nije ubedljivo. Naprimer, to Einsteinovo stanovište u nekom smislu da je sve relativno i sad uprošćeno govoreći da imamo dva sistema, tu se sad misli na neki sistem čvrst, on govori o nekim štapovima koji su sad čvrsti, koji mu predstavljaju koordinatni sistem, a ima i satove u svim tačkama. Sad praktično ne možemo mi postaviti satove u svim tačkama, mi možemo postaviti časovnike u konačnom broju tačaka, ali teorijski bi to mogli. I sad, osnovno je, znači, nema apsolutnog sistema, što je za matematičare veliki problem, jer sad matematičari žele da se uhvate za nešto što je apsolutno i fiksirano. I sad tu se sve kreće i uvek je sad to pitanje kako čovek iz jednog sistema vidi ponašanje u drugom sistemu i obrnuto. I onda, kako sam ja mogao da shvatim,
Znači, jedan se kreće u odnosu na drugi brzinom V, ali mi možemo i dobrnemo stvar, pa da se ovaj prvi kreće, da zamislimo da ovaj drugi miruje. I onda je pitanje sve te rečenice, časovnik, kao otkucava sporije, kako one imaju smisla, kad je to sve relativno. I na kraju sam odlučio da pokušam na Research Gate-u da pitam te ljude, znači jedno su inženjeri, njihove stanovište jedno, drugo su fizičari i treće su ovi matematičari, mali broj njih koji ima želju da se petlja sa inženjerima ili fizičarima. Jer matematičari beže u aksiome, teoreme, dokazuju i nemaju taj direktan kontakt. I tamo sam video da su se oni, ti fizičari, čak i neki vodeći, međusobno posvađali oko svih tih osnovnih stvari. I ispalo je, mada većinski u udžbenicima, znači Einsteinova teorija je prihvaćena, neki na to gledaju kao religiju, kao crkvu, tu ne sme ništa da se dira. Naročito taj njegov drugi postulat, gde on kaže, bez obzira što se sistem kreće jedan u odnosu na drugi, ako su oni inercijalni, sad da ne gnjavim to inercijalni šta znači, a mi ćemo izmeriti istu brzinu svetlosti. Bez obzira da li se signal svetlosti kreće u pravcu našeg koordinatnog sistema, znači mi idemo za njim i smanjujemo, ili se mi krećemo suprotno, sad Einstein, to nije dokaz, pa to je postulat, on je uzeo i ispala je jedna elegantna teorija, ali ostaje dilema i logika, naročito za matematičare, da li je to moguće da mi merimo isto, jer samo taj fenomen ima svetlost. Naprimer, zvuk nema i ništa drugo, svetlost je nešto iznad svega, neka božanska stvar. I na kraju, ja mislim da svi pokušaji fizičara da potpuno objasne, naravno da nisu uspeli, i vi spominjete ovde Hawkinga, on je na kraju rekao, mada on nije verovao u početku u crkvu i u vrhovnu tu aksiomu božanstvo, da se neke stvari ne mogu objasniti, a da se ne pozove na nešto tako, bar se ne mogu na ovom stupnju razvoja nauke. I sad nauka stalno napreduje, sad, dobro, ja moram ovdje da napravim jednu malu korekciju. Drugo je, recimo, inženjer i neke praktične stvari koje inženjeri znaju da rade. To su sad, ali ako se upuste u teoriju relativiteta ili nešto potpuno teorijsko, onda je to problematično. Sam Tesla je otprilike pričao za njega, to nikakvog značaja nema, to što Einstein. Ta Tesla je bio čovjek praktičan, da vidi neku struju, da izmisli, ali Tesla nije morao da objasni kako se to događa. Znači, on je bio čovjek koji će da vam izmisli nešto i to će praktično da vam radi. Ja tako nekako zamišljam, uglavnom inženjere, oni vam pokažu, evo vidite, ovo funkcioniše, i čovjek to koristi i srećan je, radi sa svim tim uređajima. A sad tu da napravim jednu digresiju, profesor, ja mislim Antoni Đorđević, elektrotehničkog, pošto sam se ja petljao u teoriju relativiteta i to, dobro, Antoni je ne volio o tome, ali struja i to je njegovo potencijal, i ja ga jednom pitam kako tu stoji, a on kaže, ma ne znamo mi to kako, mi to samo pričamo, ali kako stvarno ti elektroni se kreću i šta se dešava, mi to ne možemo razumeti, mi vidimo pojave, mi imamo struju, imamo sijalice, tako da je to jedan interesantan fenomen sa inženjerske tačke. Matematičari su često ljudi izvan stvarnosti koji nešto dokazuju, sad i profesor to što je rekao, sad to ne mora uvek da bude povezano. Ja vidim da ste vi spominjali Mandelbrot, skup i ta čuda matematička, sad to na brzinu pogledao, uglavnom ste spominjali te najveće matematičare, te velikane, ali sad tačno objasniti to njihovo delo može da bude vrlo komplikovano. I zato sam ja pokušavao isto da pišem, sad ću vidjeti da li će taj članak nekom i objaviti, znači matematika i stvarnost. Znači, stvarno matematika može da opiše stvarnost,
kako će matematika da opiše foton i sva ta čuda oko svetlosti, da li neki matematičar ima tu snagu da donekle uzdrma tu Einsteinovu teoriju, jer ovi svi koji su to pokazivali da je netačno i sami imaju neke propuste u dokazu. Znači, nisu ubedljivo to uspeli da rade. I na kraju je Viten, koji je vrlo jak, rekao, pa znate, kaže, neko će to pomeriti i pokazat će da to možda nije sasvim tačno, ali ja sam, kaže, ne mogu jer sam ostario i više nemam tu snagu. E sad ovo što sam ja, znači, mogu da vidim na brzinu, interesantna je knjiga sa tim interesantnim popularnim matematičkim stvarima o kojima čovjek može, neke su stvari iz teorije brojeva, neke su koje čovjek može da raspravlja, da ne zna neku veću matematičku teoriju. I popularna je knjiga, interesantno je ono što me posebno zadivljuje, da ima publika koja se interesuje u velikom broju. Jer ja sad kad pišem taj članak Matematika i stvarnost, mislio sam da li ću uopšte naći ikakvu publiku i da li će to neko uopšte teti da čuje. Eto, ja vas ne bi više... A ovo su inženjeri. A ovo inženjeri. Pa dobro, ali znate, ja i sad i to da kažem, čudni su inženjeri. Ja kad sam, profesor Majanović, akademik, mi je pričao da neki test PISA sa ulivanjem analiziram. I ja pokažem te slike, ulivanje neko, i sad treba na osnovu, a imaju grafici, imaju posude, i voda se ravnomerno uliva. I sad jedini je što je bio, ako se posuda širi, onda se voda sporije penje. Onda joj treba više vremena. A ako se sužava, onda se brže penje. I sad je to trebalo na grafiku videti, a upotrebljen je pojam konveksnosti, sad to malo matematičar izbunjuje. Međutim, šta se desilo? Recimo, inženjeri, dekani, matematika odmah pogode rešenje. Dok se neki vodeći matematičari ispetljaju, počnu da dokazuju, i ja sam se tu začudio i gledao sa čudom, baš ovi dekani tehničkih fakulteta. Ja nisam mogao da verujem. A onda kad počnu da analiziraju, onda nastane neki problem. I sad oni sami, ja ne govorim, šta to znači, kaže, da se tečnost uliva ravnomerno? Pa kao, šta je sad to, imaju vreme, pa koliko se napuni zapremina? Pa onda oni počnu, znači, V od te, izvod od toga je konstant, vreme. Ali kako, kaže, da rešimo sad tu jednačinu? To je kao y primo diksija, to je prava linija, nema ništa drugo. E tu se oni na jednom zbune i onda sam ja video, čudno je kako ljudski mozak. Neke stvari fantastično reaguje, a negde ima kao da ima pretek. Sad, tako da sa inženjerima, ne znam, vrlo su praktični, opasno je s njima na nekom terenu, čovjek mora da zna. To vam je kao, da kažem, profesor Trošić kada je dolazio kod mene, pitao me, dajte mi nekog mladog da ga isečem. Prvo za sad. Ja sad koga da žrtvujem, da li Miljana nekog mladog? Ali dobro, postoja alternativa da poturim nekog olimpijca sa zlatnim medaljama koji je u špicu. Što možda ne bi bilo fair, mislim. Tako da, eto, ja se još jednom izvinjavam, hvala vam na pozivu i iznenađen sam i prisustvom i interesovanjem publike, znači da ste vi uspeli. Hvala vam. Molim vas. Imam jednu repliku, što bi rekao. To je rekao, moj dragi, tebe smatram za stvarno ovako fin i divan čovjek. Družili smo se dugo. Znate šta, ja sam dugo bio saradnik do kraja njegovog života profesora Mitrinovića. Profesor Mitrinović je naravno matematičar, đak Mike Alasa. Htio bih sada samo dve stvari da pomenem, što nije loše. Vidite, u zadnje vreme, zadnjih nekoliko godina, mi stalno kuburimo na univerzitetu o nekim disertacijama koje su prepisane, pa ovaj prepisao, pa daj sad čitava senzacija i tako dalje.
Profesor Mitrinović je, koliko ja znam, imao 44 kandidata kojima je on bio rukovodilac i ono su njegovi doktori. Ja sam ga više puta pitao, jednom sam ga pitao, ali sam zapamtio to. Profesore, izvinite da vas nešto pitao. Na njegovom radnom stolu uvek je bila ovolika gomila doktorata napisana. Jer vi uopće čitate sve doktorate, vi stignete da ih čitate. I on mi je priznao, kaže, molim se, nemoj nikom pričati, kaže, ne čitam sve. Ne, ne, vrlo interesantno, ne čitam. Kako? Za sve doktorate postoji jedna najvažnija stvar. To naši danas u kakvim. Prvo, da li taj čovjek, kao ličnost, zaslužuje da bude doktor? Ali on da li ima, znači, ima li opštu kulturu, ne moram ja znam, da bude doktor, pa tek on drugo, odmah ga pitaš, molim se, napiši mi tvoje štampane radove. Gde su štampane? Su štampane u inostranstvu? Nisu. Doviđenja, dođe drugi put. Gde je u inostranstvu? Tu i tu. Može. Razumete, to je... Drugo pitanje koje mislim da je za tebe zgodno, jer pazi, ja sam ipak inženjer. Ali malo me, slušaj, malo me. Dobro, niko nije savršen. Ljudi, dobro, niko nije savršen. Slušaj, ja vam tvrdim ovoj grupi, sad se slučajno sam na basu ovdje, dođem. Jedini ja, zapamti šta sam ti rekao, tebi, pošto se ti, jedino ja znam tačno i precizno koja je tajna naše atomske bombe. Odakle su organizovani naučni instituti, tri instituta, Boris Kidić, Ruđer Bošković i Jože Štefan. Kako, šta, kakva je uloga Pavla Savića? Jedini ja znam. Zašto ja znam? Zato što sam jedini živ. Od tih. E sad, profesor Mitrinović, koji je mnogo, on je i volao inženjere. Ja sam ga pitao tako razne, to naučim od njega, profesore, kakva je razlika između inženjera, koji matematiku znaju ponešto, i razlika između matematičara. To sam ga pitao nekoliko puta, da će mi ponoviti, da ne poče da vrda. Znaš šta je rekao? Razlika je što inženjeri, za razliku od matematičari, znaju granične uslove. Ne znam da li razumeš šta vas i jako. Znači, znaju granične uslove. Oni znaju granične uslove. U matematici temperatura nema granica. Nema, ide do beskonačnosti. Do beskonačnosti. Razumeš? Ne, da, beskonačnost ne postoji u stvarnosti. Hilbert je rekao da je to matematička imaginacija. Sjećam se samo jednom, oko sam, čisto izvinite, dolazim kod profesora Mitrinovića, to je bila 62. godina, on je bio u Smiljanićevoj ulici, uvek me čekala neka kafa, njegova supruga gospođa. Dolazim, profesor Mitrinović plače. Tu nikad ga nisam video da on plače. Šta je, profesore? Desila se, kaže, jedna strašna tošiću stvar, on se zaplaka, čekajte, šta je? Kaže, umro Adamas. Ovaj francuski poznati, on je živao valjda 99 godina, rođen mi je 1863. 1962. je umro. Umro, kaže, Adamas. Rekao, umro, dobro. I kažem profesorima, da li mogu učiti kuku, skoro i ja da pustim suzu, ali ne suzu, nego suzu neku više od radosti. I zađok ja na vrata. Ljudi, ja mlad, među 63, koliko je prošlo, kakav je Adaman, mora da umre na kraju krajeva. Ali zapamti ovo, znaju granične uslove.
Da, ja sam, ako mogu, samo zaboravio sam da kažem. Kada je profesor Tošić prvi put, kad smo se sreli na matematičkom, a tačno je došao, kažem inženjeri, tačno, od Mitrinovića još, i ako se dobro sećam, rekao je da ustanemo i minutom ćutanja odamo počast velikom profesoru, možda nas ono dozvo gleda. I ja sam stvarno bio zadivljen, to poštovanje, pokazivanje, toliko poštovanja prema jednom profesoru, dobro koji je bio mentor, koga je učio, i ne znam da li se to danas ponavlja, i ostalo mi je to u sećanju. Ne, to je posebna tema, negde ćemo da razgovaramo o tome. Dobro, ima tu dopuna, ali ovo je samo jedan insert. Profesor Avijaniću, izvolite. Evo da je, vidi se. E pa dobro, Ćiro, sad njih dvojica su uticali da ja moram ovo da skraćujem, da razmišljam dinamiku, prilike i tako dalje. Znači, profesor je Dobrilo, akademik Mateljević, i Ćiro, čestitam ti na ovoj knjizi, i ja ću nekoliko reči reći ovako. Dragi prijatelji, ime Miroslav je prastaro sveslovenskoj. Složeno je od dve reči mir i slava. U istoriji je posebno ostao poznat Miroslav Humski, veliki knez kraja 12. veka, za koga je pisano čuveno Miroslavljevo evanđelje. Dakle, ovaj Miroslav je rođen 1957. u Sarajevu i sa tim svojim intelektualnim kodom kreće u Beograd na ETF. I tu sretne baš profesor Tošić. Izgleda takve stvari nisu slučajne. Jer koliko sam ja shvatio iz priče, bilo je želje da se ostane, da bude saradnik, asistent i tako dalje, ali eto, život je odredio drugačiji put. Interesovanje za matematiku kod Čipranića, on svoje interesovanje objašnjava ovde kroz samu knjigu. Tako tok ide, kroz igru, hobi, filozofsko mišljenje i tako dalje, prikazuje Pitagorinu školu, Platonovu akademiju, ima alhemijskih boravišta, crkvenih škola i tako dalje, sve što preteče sadašnjeg univerziteta. Dakle, došlo je do uvida da je matematika najveća misterija sama po sebi. Alfa i omega stvaranja, prvobitna reč, logos ili koren svih stvari. E, da li je to tako? Na početku negde Čipranić pominje jedan izraz, kaže matefobija. Valjda strah od matematika. Znači, matematika jeste i navodi procente, Boga mi da, u svetu. Dakle, jako malo ljudi se interesuje ili razume matematiku i mnogi se plaše. S druge strane, navodi da postoji geniji, je li tako, obični geniji i čarobnjaci. E, za obične kaže, oni su možda nama čak i slični kad bi mi mnogo puta više bili bolji. E, to samo toliko. To jeste. I počinje naravno sa brojevima, sa pitagorejskom školom, jer ako se pitagorejska škola imala jednu krilaticu, broj to su sva nebesa. Zapravo, broj je podignut na nivo božanskog. Jedan i sve se često poistovećivalo. I pogledajte još jednu zanimljivost koju nam donosi, tako kad se šeta po ovim istorijskim predelima iz Mesopotamije, on kaže da su oni u zapisu ostavljali jedno prazno mesto, što je simbolički bila nula.
a interesantno je i pojavljivanje te nule, ili neko pita drugoga da li je nula prirodni broj i tako dalje, pa kako nije, ako se dogovorimo, može i da bude. Znači, interesantne stvari Miroslav nam donosi iz geometrije i kaže koliki je značaj lenjira, ugaonika i šesta. I zaista, čuveni profesor Lopandić, on je tražio na Matematičkom fakultetu u Beogradu da se rade konstruktivni zadaci pomoću lenjira i šestara, a istovremeno da se piše tekst tok konstrukcije. I on prekrije sliku i čita tok konstrukcije. Ako iz toka konstrukcije ne vidi sliku koja se sama crta, zadatak nije tačan. Znači, hoću da kažem koliko je to unutrašnja stvar. Takođe, navodi on velikane poput Talesa, Pitagore, Platona, Euklida, Arhimeda, je li tako? Jer zapravo naziva ih patrijarsi matematike, Miroslav. I sad dolazimo do jednog pojma, matematike se polako izdvaja i čuli smo ovde jednu reč, kaže da li je stvarnost, da li nije stvarnost, šta je apstraktno, nešto beži u beskonačno. I termin apstraktno potiče od Aristotela. I gle čuda, sad ću da vam ispričam, jer čitajući knjigu Miroslav u stvari crta različite stvari, ali me i pobuđuje da ja počnem da asociram na neke određene stvari. Znači, on, termin apstraktno potiče od Aristotela, pazite. A Milutin Milanković svedeči da Aristotel nije znao geometriju. Ne može on da svedoči, nego piše na osnovu istraživanja koje imao, a to je ovo, a otprilike vam to upitao u ovoj Platonovoj akademiji, ovako izgledala stvar. Ko dođe, sjeći se onog natpisa, ko ne zna geometriju, neka ovde ne ulazi, znači ko dođe mora položiti prijemni, kao što je danas prijemni, ispita ga Platon geometriju, ako ne zna, vrati ga. Ako zna, uđe u akademiju. Aristotel nije znao geometriju. Na njegovu sreću, Platon nije bio prisutan. Otišao je na put. Pa je Aristotel uzeo, kao u današnje savremeno dolo, jedno privatnog učitelja da ga nauči geometriju, dok se ovaj ne vrati. A pošto je ovaj malo duže bio na putu, godinu dana, ovaj je naučio geometriju, položio prijemni i ušao u Platonovu akademiju. E, sad se vraćam na ono apstraktno. Apstraktno je za Aristotela bilo nepoznato, daleko, njemu neprijemčivo. I eto ga, vidite kako iz ličnog se dođe do nečeg visokog. Nije znao. Ko? Šta kaže Milutin? Ne, nebeskom mehanikom se Milutin bavio, znači znao. Ma ne, da ovaj nije znao, razumete? Ali kako je ušao tamo, ako je ušao jednom? E, opet posle nema problema. To je buka u akademiju. E sad, naravno da je jedan od velikana koga Miroslav pominje ovde, vezani za geometriju, jeste Euklid. Euklid koji je napisao čuvene elemente, za koje Bertrand Russell kaže. Euklidovi elementi nesumnjivo su jedna od najvećih knjiga koja je ikada napisana, jedan od najsavršenijih spomenika grčkog uma. I sad odgovor na onu početnu istinu koju je izneo Miroslav pod nazivom matefobija. Kada je vladar Egipta upitao da li bi geometrija mogla biti pojednostavljena, Euklid je odgovorio da nema kraljevskog puta do matematike. Miroslav kaže možda i ima neki umetnički. Otkud zna? Arhimed slavni koji je uskliknuo ono tamo, ovde piše, tako, znači čovek se uroni, eureka, jel, pronašao sam, šta je u stvari pronašao? Da svako telo koje plovi u tečnosti istiskuje onoliko tečnosti koliko je samo teško. Tako, op,
ali nije on samo to pronašao. On se smatra jednim od najvećih matematičara svih vremena. Arhimed. Razne stvari je on pronašao i izračunao je broj pi, tako što je upisao i opisao poligon od 96 stranica. I mnoštvo drugih dokaza kao zapremina odsečka sfere ili površina sfere da je 4 puta površina najvećeg kruga, tako dalje. Ali ovaj usklik je jednog drugog matematičara pobudio. Dakle, kako čovek istražuje uopšte? Ja se čudim, ovoliko citiranih ljudi, autora i tako dalje. I onda sam se pitao često kako čovek to istražuje. Šta da? Da li Miroslav traži autore ili autori nalaze Miroslav? To je začarani krug. Kad čovjek počne i zaroni u ovog, u to godinama traje, i sad on misli ja tražim autore, a u stvari tamo onaj kao onaj kaže ja sam slučajno baš otvorio na toj strani, a na toj strani piše to. Henri Poincaré je taj koji je zbog ovoga Arhimeda smatrao da taj kreativni proces ima nekoliko faza. Prva je priprema. Kaže on, utvrđuju se, analiziraju, istražuju mogući izvori informacija i nadahnuća. Drugi je sazrevanje. Faza u kojoj nesvesni deo uma radi na rešavanju problema, dok svesni deo miruje ili usmere na nešto drugo. E onda ide prosvetljenje. Dakle, vidite koliko treba da dođe do tog čuvenog otkrića, dakle, mnogo, ta priprema je dugačka. I onda ide, naravno, ono što se zove aha, ili je eureka, jel? Tek nakon toga ide faza potvrde, ovo što profesor kaže, ta teorija relativiteta zaista nema potvrdu, ima postavku. To je kao sa Njutnom i sa ovim, kao sa Njutnom i sa ovim čuvenim nemačkim piscem. Leibnizom? Ne. Ma, piscem, Thomas Mann i Goethe, sa Goethem. Goethe se bavio bojama, razumete, i Njut se bavio bojama. I sad šta, svetlost kad prođe kroz prizmu, razbija se na boje, e sad, kaže, a šta kad skupimo one boje? Njut kaže, bit će belo. Ali nikad eksperimentalno nije dobio belo. Nikada. Znači, intuitivno. Intuitivno je rekao, bit će belo. Goethe kaže, ona je siva. Njut je pogrešio. I danas imamo situaciju da fizičari smatraju da je Njut u pravu, a umetnici da je Goethe u pravu. Razumite? To, dobro. Pazite, kako Miroslav to, šta on radi, u stvari, otkrivajući te pojedine teme, on otkriva i sebe, možda i neke svoje težnje, neke umetničke kvalitete, neke kvalitete za pisanje, i tako da dolazi on do Fibonačija. Filius Bonacci, Bonaccijev sin ili Fibonacci, jel tako, to je period 1170-1250. To je zapravo u matematici prvi nagoveštaj renesanse, preporoda u Evropi sa Fibonaccijem. Libera Bacci ili knjiga računanja. On upoznaje Evropu sa ovim indijsko-arapskim pozicionim zapisom brojeva. On donosi cifre arapske. Fibonacci. Tek tada. I u knjizi baš toj knjiga računanja pojavljuje se čuveni Fibonaccijev niz. I šta u stvari, šta je tu u stvari, šta je začarano tu? Šta se događa? Vi imate odnos dve duži. Manja prema većoj je, veća prema celoj. I gde je sad ova tačka? I kad pogledamo ta tačka, to je zlatni presek. Ili najbolje, najlepša odnos
prema oku ili tako se prave građevine i tako dalje i tako bliže. Znači, to je nešto što je jako interesantno. A onda uzmete ove brojeve koje su dobijeni Fibonačijevim nizom 1, 1, 2, pa sabirate prethodno 2, 1, 3, 3, 2, 5, 5 i 3, 8, 8 i 5, 13, 21, 34. Suncokret, recimo, ima 34 latice. Suncokret. A unutra, u suncokretu, one su u stvari Fibonačijeve spirale. Sad gledajte. Ali nije to toliko. Šta je začarano tu u stvari? To je sad sve vizualno sa što ja pričam. Začarano je to što kad vi delite ove brojeve, koje smo dobili u nizu, delimo ih, delimo svaki sa prethodnim. Mi se približavamo jednom broju 1.61, a kad izračunamo gore, to je isti taj broj. Ono geometrijskim, u odnosima duži ovo, brojčano niz, isti broj. E to jeste sad. Čudno. Isti broj. Različit način. A u stvari tu se krije ta, taj Čibranić u stvari voli te stvari koje izazivaju divljenje, lepotu, dakle, ono što se nalazi u matematici, ali i u muzici, pomenuo je muziku u ovoj knjizi, citirao je i mog koautora, Miloša Čanka, kojeg sam ja pitao, dobro, profesore, razumem, knjiga se zove Matematika i muzika, ali ima drugu koju je napisao, zove se Put u petu dimenziju. Ja ga pitam, profesore, ja razumem prostor tri dimenzije, pa ajde, kad smo uveli prostor da uvedemo i vreme, šta je bre peta dimenzija? Pa muzika bre, Mićo, kaže, šta je? Muzika je peta dimenzija. Dakle, vidimo da se tu kreće umetnost, dakle, vizualizacija matematike je u stvari lepota matematike. To je jedna unutrašnja lepota koja izbija, jer mi kad crtamo funkciju, mi ne crtamo, ne znam nija šta, mi crtamo trag, trag onaj, onog svega, one cele formule, trag u vremenu, ljudi. Sad, da li je neprekidno, da li, i tako dalje, i tako bliže. E sad, Čipranić, znači, šta on sve radi ovde? On zapravo otkriva, otkrivajući ove matematičke stvari, otkriva i svoje naklonosti i, u stvari, formira sebe. Što bi Jung nazvao, ne znam, individuacija, stvaranje jedinstvene ličnosti. Tako. Naravno, bavi se i računarstvom, jer to je njemu, zapravo to mu je i profesija. Gledajte, sad šta se tu događa, znači bavi se i Turingom i mnogim drugim ljudima. Znate, ima jedan san, odmah me asocira, odmah me povukao da razmišljam šta, ima jedan san, Leibnizov san. Leibniz kaže, želeo bi da napravim jednu mašinu. Mašinu koja će u stvari da računa ono što je radio Ramanuđan u glavi, da napravi mašinu koja će da računa, dakle, sve računske operacije, da logaritme, da radi i trigonometrijski, razne druge stvari, znači, a zašto da računa? Da oslobodi, dakle, ljudski duh za kreativno mišljenje. Gledajte, evo, predavnom je laptop, sad, evo ga, vidite, ova mašina sad ima toliko memorijskog prostora, može da računa do mile volje. Znači, sve na svetu, evo ga Leibniz. Sad, šta da mu kažemo? Da li je njegov san ostvaren? Dakle, napravili smo, on je napravio prvu računarsku mašinu, možete negdje naći na internetu, vidjet ćete kako to izgleda, ali gledajte sad, imamo jednu moćnu mašinu, je tako? A da li je ljudski mozak oslobođen za kreativno mišljenje? A, video sam Miroslav, uhvatio sam te na delu. Stavio si slike mozga u knjigu. Sa komentarima koji deo mozga se očituje na nekom skeneru. Ne nekom, izvinite, već PET skeneru, koji mere cerebralni protok krvi prilikom određenih misaonih aktivnosti. Gle čuda, on navodi tamo, ako se radi o ovome, ono, skoči tamo krvna vibracija, tako.
Pazit ću i branit ću. Da ti jedno što kažem. Istraženjeno je manje od 10% mozga. A i da te pitam, a ko to pumpa krv u mozak? Srce. Ja ti kažem, srce. Pa ti snimaj mozak. I sad pazi, i sad završavam, dakle. I sad, Miroslav, intrigantno, samo ja mogu. Jer ti na prvoj strani sam. Pravi. I sad, Miroslav. Miroslav intrigantno zavodi na kraju i kaže, znate, sad matematika, nauka ili kod, jel? Pa ko da odgovori, pa šta, ja da odgovorim. Matematika je, ovo što se profesor piše, matematika je stvarnost. Možete je spoznati putem mišljenja, stvaranja smisla ili suzercanja srcem, sve jedno. Naći stvarnost znači naći matematiku. Napravi si sjajnu knjigu. Pa, popularnu karakter. Otvara mnoštvo i ozbiljnih pitanja. Ali tebe ocrtava kao čovjek. Tebe. I sad da povežem onaj početak o imenu, i kad treba negde da te opišem, rekao bih da želiš da spojiš zemlju i nebo. Jer Miroslav je mir i slava. Mir je na jednom jeziku, a to je ruski, svet. A slava pripada Bogu. Čestitam. Dragi profesori, hvala. Ja sad imam ozbiljan problem. Kako da se obratim ovom skupu posle ovakvih reči, pa ću povrati da se pomaže malo tehnikom, ne bi li mi to olakšalo. Motivaciju za ovu knjigu sam dobio iz dva razloga. Prvi razlog je tekst koji je svojevremeno pisao Galileo Galilei. I ta izreka, ta njegova rečenica je u stvari moto ove knjige, koja kaže priroda je ogromna knjiga u kojoj je napisana nauka. Ona je stalno otvorena pred našim očima, ali je čovjek ne može razumjeti ukoliko prethodno ne nauči jezik i slova kojima je napisana, a napisana je ona jezikom matematike. Druga stvar koja me ponukala da počnem se malo zabavljamo oko matematike na ovaj način, da kažem popularan, to je upravo ta matefobija koju smo spomenuli, gde sam se zapanio kad sam čuo da je u Americi dokazano da 93% odrasle populacije ne voli matematiku, ne razume je i plaši je se. Dakle, ljudi imaju nešto što je ta profesor Mary Delelis-Gow navela i uvela kao pojam matefobije. Koji imate fobiju od visine, od straha, od letenja, imate razne fobije, pa i ovo postala fobija. Da zlo bude veće, 7% od tih 93%, pati od diskalkulije. To je pandan disleksiji. Disleksija je nemogućnost čitanja, diskalkulija je nemogućnost računanja. Nesposobnost da se barata brojevima, da se uopšte pojmi šta je broj. I da se na taj način ophodi sa okolinom. Međutim, druga strana medalje kaže da na 3 miliona dolazi svega jedan vrstan matematički. To je uopšte populaciji tako. Postoje, osim tih vrstnih matematičara, i razni fanatici. Kao što je recimo Hipas, za koga ste svi čuli, on je adept Pitagorejske škole i kada su Pitagorejci koji su sve svodili na broj, svi ti brojevi su morali da budu celi brojevi, dakle da budu racionalni brojevi, saznali da je dijagonala kvadrata stranice 1, korijen iz 2, da je to iracionalan broj,
kažu da je Hipas poludeo i skočio sa litice. Jer to nije mogo da shvati. Nisam siguran da je skočio. Čuo sam da je likvidira. Sledi. To je prva teorija zavere koja kaže da je prevod reči Alogos koji je Pitagora uveo u celu priču, u isto vreme, znači, pošto Logos znači reč, ali znači i smisao ili racija, da je on u stvari zabranio da se o toj reči govori. Znači, a Logos je i neizrecivo i iracionalno. Pošto izgleda Hipas nije bio baš ćutljiv, kažu da, da su mu pomogli da poleti sa te litice. U svakom slučaju, to govori malo o tom nekom, ajde da kažem, fanatizmu, jednom ekscentričnosti koja se može naći kod, kod matematiča. Pardon, to sam ja nešto pogrešio. U kratkoj istoriji matematika počinje brojanje. Naravno, prebrojavanje. Imamo tri jabuke, imamo pet volova, imamo četiri deteta, jedno dete odlutalo, ostala su tri. Dakle, sve u početku svodi se na broj i kao prvi i osnovni alat koji možete koristiti, to su vaše ruke, vaše prste. Postoji iz jedne matematičke olimpijade iz Moskve zadatak koji je svojevremeno bio, koji glasi, famoliki vanzemaljac kaže, kod nas 6 i 4 su 12. Pitanje zadatka glasi koliko prstiju na ruci imaju ti vanzemaljci. A imaju 8, odnosno 4 po ruci. Kad pogledate tabelu, možete da vidite da se u oktalnom brojnom sistemu 6 plus 4 skazuje kao 12. Drugi neki Sumeri su imali brojne sisteme koji su se odnosili, to su heksagezimalni, koji su se odnosili na broj 60. Zašto broj 60? Broj 60 je tako lepo deljiv sa 1, sa 2, sa 3, sa 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30 i 60. Pošto su u to vreme poznavali samo cele brojeve, onda je iskazivanje brojeva bilo isključivo preko razlomaka. Znači, trebalo je imati broj koji je deljiv sa mnogo različitih brojeva. Na taj način su oni ostvarili očigledno jedan funkcionalan sistem koji dan danas funkcioniše. Gledate na sat, pričate o vremenu koje je tako. Pričamo o uglu koji je 360 stepeni. Ono dva pi radijana nam nekako žulja nas, nije nam prirodno, a ovo delimo vrlo jednostavno. To je neki početak prebrojavanja. Sljedeći korak koji se može uzeti kao interesantan u matematici, u razvoju matematike, je Egipat. I pre svega Nil, reka koja je majka Egipta, bez koje Egipat ne bi ni postojao. Znači, koja je donosila plodni mulj periodično, dakle svake godine u određeno vreme sa usponom zvezde Sirius počinjalo je plavljenje Nila, gde je uspon vode bio između 7 i 14 metara. Ako je manje od 7 metara, godina će biti posna, jer ne može da se dovoljno muljana ostavi, a ako je preko 14, onda je poplove, tako da. Sve o svemu, kad se to povuče, ostane plodan mulj koji se nosi sa onih planina sa juga i taj plodni mulj koji se inače zove Hem, a po njemu je Egipat, izvorni naziv Egipta je Hem. Da znate, po tom mulju koji je u stvari životodavni, živototvorni. Glavni problem koji se dešava tada kad se povuče, kako podeliti zemlju ponovno. Treba pa isparcelisati tu zemlju, dati je ljudima nazad da rade i to su radili specijalni stručnjaci, geometri, jer geometrija je merenje zemlje, koji su nazivani peđešes na nekom egipatskom izvornom jeziku i to su radili putem kako? Štapa i kanapa.
kao vidite lepo na slici. Štap je služio i kao lenjir, kanap koji se zategne takođe mogu da bude lenjir, krug, dakle šestar ste mogli napraviti opet od kanapa koji će to motati oko stuba, pusti zabavu, i sve je tu, sve ono što je u našoj geometriji izvornoj insistirano da bude lenjir i šestar i da se pomoću toga izvrši konstrukcija bilo moguće. Problem je bio sa pravim uglom. I tu su imali rešenje. Uže se čvorovi. 13 čvorova ekvidistantno raspoređeni, prvi i treći kad sastavite i razapnete u ovoj proporciji, imat ćete pravi ugao. Odakle je Pitagorov učio, evo, sve je jasno. Nije samo 3, 4, 5 triplet koji su poznavali. I ne samo Egipćani, znali su ga i Kinezi. Dakle, tih tripleta, celobrojnih, kojih ima mnogo. Oni su dosta poznati i koristili su se upravo u ove namene. Šta su ti, to su ovi koji zadovoljavaju Pitagorinom teoremu? Tako je. Tako je. I tačnost koju su postizali, koja je izmerena na Keopsovoj piramidi, na ćošku, je 7 minuta. Tačnost pravog. U lučnih minuta. Sve to znanje koje su u geometriju uneli iz pragmatičnih razloga Egipćani, lagano su preuzimali Grci. I tu se sad pojavljuje cela plejada, kako me ulovio Albijanić, patrijarha matematike, dakle jedan Tales, jedan Pitagora, jedan Platon, jedan Euklid, Arhimed, dakle to su ljudi koji su matematičari, koji su svi prošli školu u Egiptu. Neki manje, neki više. Platon mislim proveo 25 godina, Tales, svi kažu... Pitagora najduže, pa Platon... Moguće, da. Jasno. Kaže, Tales je otkrio Egipćanima kako da izmere visinu Keopsove piramide. Ne, ali je otišao da nauči... Platon je našao Pitagorina spise, neki od njih. Ne. On je došao da nauči kako da pomoću sličnosti trouglova u stvari reši pitanje visine predmeta. Što je možda senke, da? Da, senka koja je padala dole i štab koji je pobo pored i sličnost trouglova je rešavala. Sve. To je slično strogo. Da. I ostavim da ja pričam, već svi ste upoznati uglavnom sa time, znači i Platonu priču o idejama koja je jako, jako zanimljiva jer ona koren nekog platonovskog i neoplatonovskog pristupa u matematici koje ćete moći kroz knjigu da detaljno proučite da ne bismo sad ovde ostavljali. Posle ovog perioda dolazi rimski period. U rimskom periodu arhitektura je cvetala zato što se koristili nalazima i rezultatima iz geometrije koje su bili napravljeni. Pri čemu je potpuno bila zanemarena druga oblast matematike, a to je računanje. Ajde izvedite ovu računicu na kakav god ćete način. Zaista je neupotrebljivo njihov način, njihov notacij, njihov način označavanja brojeva da bi se moglo sa njima bilo što raditi. Stvar počinje da biva ozbiljna krstaškim ratovima. Krstaški ratovi znate da su se vodili u cilju pljačke pre svega, pa ako treba i pljačke Konstantinopolja, ne moramo baš da dobacimo do Arapa, nego sve usput što može da se počisti, čistilo se, ali su pri tome otvorili prolaz do znanja koja su Arapi sačuvali kopijama iz dokumenata iz Aleksandrijske biblioteke. To je dosta toga sačuvano i onda su Arapi prepisivali te knjige i vraćali nazad tu nauku praktično, preko njih je dobijeno brojni sistem koji mi sad zovemo arapski brojevi. Arapi ga zovu Hindi. Znači, zna se ko je izmislio. Od Hindusa je došla cela priča, pretvorena je u
u arapske brojeve i ono što je fascinantno, prvi puta pojavio se nula, prava nula. Znači, ono što su tamo ispuštali neko mesto u ovom vigezimalnom sistemu Maja, pa su ostavljali prazno mesto koje je kao neka nulica, ovdje postoji prava nula. Uvođenje nule je uvođenje i beskonačnosti u isto vreme. Jer jedno drugoga drži. Čovjek koji je dosta tog znanja prenao je Al-Hvarizmi, koji je napisao neku knjigu, ja moram da konsultujem dokumentaciju, koja se zove Hisab al-Jabr wal-Mukabala. Izvinite ako mi akcenat baš nije... Hisab al-Jabr wal-Mukabala. Tako kažu da je, jasno. E, od ove reči al-Jabr je došla algebra. Al-Hvarizmi je prvi analizirao kvadratne jednačine, kubne jednačine, napravio način, definisao način kako se rešavaju te jednačine. I to je uradio tako što je to pisao kao algoritam. Tako da reč algoritam dolazi od njegovog imena, Al-Hvarizmi. To je algoritam, protokol kako to sve prvo se radi. Od njega posuđuje, pozajmljuje ili preuzima Fibonacci 200-300 godina kasnije, znači posle Al-Hvarizmija, stižu arapski brojevi u Evropu. I to je druga revolucija. Znači, ako je prva revolucija bila ono prebrojavanje, ako je druga revolucija bila Nil i merenje zemlje, ovo je bila neka treća revolucija gde sada algebra počinje da se ubacuje sve više u matematičke pare. U to vreme rade čuveni Da Vinci, Michelangelo, pronalaze pojam perspektive koji nije postao u srednjem veku. Znači, sve što rade, oni rade tako što se bave tom perspektivom. Da Vinci ide malo dalje, on izračunava balističke putanje i proračunava koja je najbolja putanja pod kojim uglom treba izbaciti nešto da bi se najdalje otišlo i tako dalje i tako dalje. Dolazi nova revolucija. Novu revoluciju matematici je napravio Gutenberg, kad je napravio mašinu za štampanje. Tek sa pojavom mašine za štampanje, štamparske prese, pojavljuje se mogućnost da se to svo znanje širi i da se to prenosi. Već se formiraju razni univerziteti i ta znanja počinju da se razmenjuju i to stvara tačno jednu naučnu revoluciju. Znači, ne samo u matematici, nego je to naučna revolucija u svim drugim nekim oblastima nauke. Stvaraju Descartes, koji se bavi svojom čuvenom analitičkom geometrijom, Kopernik i ostali, svi bave se astronomijom, dakle, nebeskom mehanikom, Pascal uvodi zakon verovatnoće, Leibniz i binarni brojni sistem, naravno, Newton sa svojim diferencijalnim računom, te se sukobljava sa Leibnizom malo tu i tamo. Sve u svemu, to je situacija u kojoj buja prosto i matematika i buja nauka generalno u Evropi. Renesansa je stigla. Gauss radi i svoje zakrivljene prostore, radi statističku raspodelu i dolazimo do čoveka, Maxwella, koji je prvi uspeo da spoji neke, da kažem, fragmentirane formule koje su definisale magnetizam, Faradejeve formule koje su definisale nešto struju i tako dalje, i praktično je, zahvaljujući teoriji polja, profesore, to ste mi vi predavali, teoriju polja, puno, rotore, gradijente i divergente. Reću da nam ne objašnjamo sve. Neću dalje, ostat ćemo samo na tome, da je praktično to potpuno integrisano u tih četiri formule koje su, vidite, ovako elegantne, gdje je integrisana kompletna pojava elektromagnetizma, kretanje, pretvaranje elektrike u magnetno polje i obrnuto,
i definisano je svetlo. Prvi put se shvata da je svetlo deo tog elektromagnetnog spektra. Tu, u tom momentu, negde Lord Kelvin, čuveni fizičar, kaže, otprilike gotovo je sa fizikom, ovo je završeno, tu se, kaže, nema više šta, osim nešto malo preciznije da se izmeri i kraj. Međutim, u tom momentu nastaje raspad fizike, kompletan raspad fizike. Dešava se to na dva krajnja polja. Jedno je subčestica, dakle mikrokosmos, gde se Planck bavi time i definiše da se čestice ne ponašaju baš onako kao što su bilijarske kugle, kako je to nekako mislilo, pa onda ona elektron leti oko ovog. Znači, stvari su postale sumnjive, neki rezultati merenja su štrčali, materija nije bila materija, bila je i talas, sve u svemu haos. S druge strane, Einstein postavlja svoje teorije, dakle u makrokosmosu, i oni se praktično definišu sa Schrödingerom i sa Einsteinom, se definišu neke bazne formule koje pokušavaju da objasne ta dva segmenta. Schrödingerova jednačina, talasna jednačina, a Einsteinova je praktično preuzeta od Gaussa, izvorno od Gaussa, pa Riemanna koji je radio, zakrivljeni prostori, da vas sad ne davim time, ali u svakom slučaju oni su našli neka rešenja za probleme koji su se pojavili. I šta sad? Sad imate jednu teoriju koja se bavi mikrokosmosom, imate drugu teoriju koja se bavi makrokosmosom. Potpuno su različite. Znači, teorija kojom se bavi Einstein je na tragu Newtona. Ona zadržava uzročno-posledični taj kontekst. Ona smatra da se stvari dešavaju redosledno. Ova mehanika, ona de facto ruši kompletno sve. Vi ne možete da prisustvujete merenju, jer ćete promeniti rezultate merenja. Znači, totalni haos. Ne zna se, sve je neodređeno, Heisenberg uveo je princip neodređenosti, ne zna se ko se kad vrti. Tek kad ga uvatiš, onda znamo šta je. Čuveni pojam o Schrödingerovoj mački, ko zna, nego da vam sad objašnjavam. U svakom slučaju, ta teorija je trebala da se oformi, na njoj je, naravno, svog ugla, Einstein radio 30 godina sve do svoje smrti, nije uspio ništa da uvedi na tu temu, a suština sukoba tog je bila u sukobu principa. Zbog toga je svojevremeno Einstein rekao, Bog se ne igra kockicama, dakle stvari su determinisane, one su jasne i definisane. Na što mu je Niels Bohr odgovorio, nemojte vi da definišete Bogu šta treba da radi. To je njegova stvar. Rezultat ne samo tog nekog, da kažem, sukoba teorija, je bio taj da se nastavilo raditi na teoriji svega, ta skraćenica je odomaćena, razni pokušaji. Kaluca, Kleinova teorija uvodi petu dimenziju i uspeva da poveže neke delove sa Maxwellovim jednačima. Znači, inkorporira elektromagnetno polje. Međutim, to nije dovoljno. Onda je sledeća teorija struna, gde ima pet verzija od 26 do 10 dimenzija. Teorija membrana, ma 11 dimenzija. Kvantna gravitacija, najnovija pojava, to je baš moderno, nosi se u poslednjih par godina i još uvek ne znam šta pričam o tome, ograđujem se sve. Ono što je interesantno, što hoću da vam skrenem u ovom momentu pažnju, a ovo ćete sve detaljnije u knjizi moći da apsolvirate, to je da se od Maxwellove jednačine, od Maxwellovog rada, pa do ovoga sve, stvar svodi na poznavanje stvari koje nisu predmet. Dakle, fizičari su izgubili predmet kojim se bave. To je postalo struju, možete da pipnete, ali bolje nemojte.
magnetizam vidite isključivo po rezultatima, po reakciji svetlosti, jedino što možete da vidite od elektromagnetnog talasa. Sve drugo je ideja, sve drugo u glavi. Isto je to sa teorijom, jednom, drugom, trećom i svim ovim teorijama koje pokušavaju da reše teoriju svega. Nekoliko riječi o informacijnim tehnologijama, ali vrlo kratko, pošto je to toliko propulzivno da dok ja završim rečenicu, promenit će se možda tako u današnje vreme, toliko brzo cijela stvar ide, ali nekoliko samo smernica hoću da spomenem, znači Turinga, koji je rodonačelnik Turingove mašine i dakle prvog koncepta računara koji može da rešava opšte probleme, a sve je počelo u Bletchley Parku gde su rešavali enigmu i rezultate dobijali, razrešavali nacističku mašinu. Ima koji poznaju tu priču celu. Drugi je Claude Shannon, elektroinženjer i matematičar. Sve se spojilo u jednom divnom čoveku koji je dao osnovnu teoriju informacija i dizajn kola digitalnih praktično baziranih na Moore'ovoj algoritmu. Bez ovoga kompjutera nema. Rada i jednog i drugog. Znači, svi ostali imaju knjižicu. E sad, što se istorije kratke tiče, evo neki zaključak, samo da pretrčimo kratko. Znači, sve je počelo kao alat za brojanje, pa se to pretvorilo u brojanje dana, da, kalendar, zbog setve, žetve. Pa se premeravalo vreme, prostor, projektovala se gradnja, počelo je spoznavanje dinamike i tako dalje i tako dalje, vidite ovde sve. Jednom riječu, na kraju, matematika je u svim tim naukama. Zato nije ni čudo što je zovu vertikalna nauka. Dakle, ona prolazi, presjeca kao kroz sir, prolazi kroz sve te stručne, tehničke, fizičke nauke. Zato, po meni, zaslužuje epitet kraljevska nauka. Ako neko ima nešto protiv, nek ćuti za uvijek. Generalno, pitanje sledećeg poglavlja u knjizi je šta je matematika? Ako je to nauka, ona ima neke svoje zakonitosti. Razne su definicije koje se mogu naći po raznim mestima, pa i na Wikipediji, koja je to najpopularnija sad. Ali, u suštini, suma sumarum, smatra se da je najpreciznija nauka u redu pravilima, strukturi i logičkih vezama. Znači, ne bavi se nikakvim konkretnim stvarima, nego idejama. Ono što je posebno interesantno, a to je mindset, način razmišljanja matematičara. Skloni smo da kažemo da su matematičari malo izvan osa, da ne kažem malo ekscentrični. Zašto? Taj poseban način razmišljanja dovodi do nekih, da kažem, ozbiljnih rezultata samo ako ste sposobni da promenite paradigmu, da promenite ugao gledanja. To je suština. I, recimo, primjer koji ste verovatno svi čuli, ali moram da pomenem jer je eklatantan, mali Gauss dobio zadatak u školi da sabere brojeve od 1 do 100, pošto su učitelji nešto nije radilo, dao zadatke đacima i kaže, aj sad vi to sabirajte, a on čita novine i tako nešto. Gauss dolazi za par minuta, donosi rezultat koji je tačan, naravno, i kaže kako se dobio, pa kaže 100 plus 1 je 101, 2 plus 99 je 101, i tako redom do 50 plus 51, što je opet 101, što 50 puta 101 je 5050. Poznat u praksi, međutim, interesantan primjer se skoro negde pojavio, neku devojčicu pitali da napiše sedmocifreni broj i da je na mesto 10.000-tice broj 6. Evo što napisao. O tome govorim, o toj promjeni paradigme, o tom promjeni načina, znači gubi se ta linearnost u kojoj u svakodnevnici mi upadamo.
matematičari imaju snagu, moć, potencijal da to zaobiđu ili da idu nekim prečim putem, oni je obrazni prečim putem. I svi ovi nabrojani, svaki su imali neke specifikume vezane za njihov život, ne znam, Kaluca je sa 20 godina govorio 17 jezika, a naučio je plivanje iz knjige u 30. godini. I tako dalje. Znači, plivanje. Plivanje, da, da, knjigu pročito, skočio u vodu i... To je bio matematičar. Kaluca, da, sirovno. I šta je interesantno, pojavila se jedna analiza koja definiše, povezuje autizam sa matematičarom. Nemojte da odmah skačete, povezuje Aspergerov sindrom koji je visokofunkcionalni autizam. Znači, namerno je promenjen naziv u Aspergerov sindrom da se ne bi... Čuo sam pogodio što sam rekao, samo si modesni. šta je poenta? Aspergerov sindrom zahteva visoku koncentraciju, a to matematika traži. Znači, on je u stanju da se potpuno asocijalno ponaša, da se ni sa kim ne druži, da ništa drugo ne vidi osim te tačke u kojoj žiži, kao Lasi. I to je nešto što je poseban vid funkcionisanja, istine, funkcionisanja mozga. Evo i ova slika. Neuronauka jeste rezultati nekog testa koji su napravili na prijemu, gde se pričalo o bilo čemu, to je ova leva slika, to je o hrani, o slatkišima, o ne znam, piću i tako dalje, i tamo su definisana zona ovog prednjeg režnja, ovog preko gde je kognitivni spoznani deo, gde se procesiraju obične rečenice, to je ova leva slika. A kad se razgovor poveo o matematici, pojavili su se brojevi, zadaci, računanje, onda su se aktivirale i leva i desna hemisfera u značajnoj meri. Ta pozitronska emisiona tomografija meri u stvari protok krvi, jer taj deo mozga koji je aktivan, on troši više krvi, prosto. Pumpa srca, slažem se, to je kako je rečeno, ali koga troši? U traženju kako se taj proces rešavanja problema dešava, svi matematičari kažu da im treba neko vreme da dolaze do toga intuitivno, u procesu pranja sudova, u bavljenju nečim potpuno relevantnim, a onda, posle toga, kad se osvedoče da je to, onda traže rešenje koje opravdava, koje objašnjava. Tu postoje neki drugačiji načini kako se rešavaju problemi, recimo redukcija od apsurdu, koji nemate u običnom životu, ali matematičari vrlo korisno upotrebljavaju taj, i tako dalje, i tako dalje. U svakom slučaju, matematika je disciplina uma u kojoj je kognitivna sposobnost da se razmišlja ujedno i analitički i sintetički, abstraktno, dakle uopšteno, bez pojedinih detalja, teorijski, ali i kritički izmešteno iz uobičajenog rakursa. Znači iz novog ugla gleda. Mark Turner, jedan od matematičara, američki, je definisao to. Evo, mi matematičari nismo pravili galaksije, nismo stvorili život, nismo stvorili viruse, sunce, DNK ili hemijsku vezu, ali mi stvaramo nove ideje, puno njih. Naše ideje potiču iz naše naučne sposobnosti da spojimo postojeće znanje koje dolazi iz različitih naučnih oblasti kako bismo napravili novo. A vi da li verujete u Boga? Ja verujem. Možda ne u Boga Čiču sa Dragom, ali u nešto što bi moglo da bude božanski princip. O tome Edvard Rostein kaže: na mnogo načina potraga matematike za smislom beskonačnosti slična je mističnim nastojanjima da se shvati Bog. I religija i matematika se bore da izraze vezu između ljudi, svemira i beskonačnosti.
Znači, i ono što je posebno interesantno, i jedni i drugi imaju svoje simbole, svoj jezik, čak i ritual. Ritual je način dokazivanja jedne teoreme, kao što je ritual služba Božija, ne znam šta su se već tamo praktikuje, kako se pravi. U analizi odnose matematičara i vere, namjerno govorim vere, ne religije, religija je praksa koju može navesti bilo ko, i stvar je krajnje diskutabilna. Vera je nešto drugo. Nekako sam podelio to u tri grupe. Verujući, nazovi gnostici, znači kolokvijalni su nazivi, i ateisti. Kod verujućih imate grupu koju predvode svi oni koji su bili školovani u univerzitetima, koji su bili pri verskim obrtom. To prosto nije moglo drugačije. Čak su morali da se bave i verskom praksom. Newton je jedini koji je dobio odobrenje od kralja Charlesa II, što se zvao Charles II, u ono doba, da ne mora da se bavi direktno, pošto on rukopoloženi, kad je došao na Cambridge, bio je rukopoloženi pop, ali kaže. Dobio je odobrenje kad je postao predsjednik kraljevskog društva da ne mora da se bavi time, da bi mogao da se bavi naukom u pravom tomu, na poslom se to reče. I kod njih se, kod ovih verujućih, strašno se primećuje ta sličnost između matematičkih i religioznih istina. S tom razlikom što je izvor religijske dogme Bog, njemu predmet takođe Bog, a izvor matematičke aksiome je čovek. I iza stoji intelekt. Stvar je tu različna. Vršimo oboženje čoveka na određenim načinima. Gnostici, pojam gnostike, gnozisa, znate, znači to je potreba da se vera proveri, da se dokaže, da se u tom nekom smislu ta božanska iskra se traži i pokuša da se dokazuje. Tu spadaju neki koji su, recimo, do nekih fundamentalnih rješenja dolazili u snu, kao što je, ne znam, Descartes, Pascal, Hardy. Najčuveniji od njih, Srinivasa Ramanujan, koji je radio po principu Sankhya, to je stara vedska. Ako nešto pogrešim, ispravi me, molim te, moj si. Stari verski koncept, ali koji je sadržavao u sebi i kompleksnu matematiku, tako kompletiranu da je sve moglo da se rešava iz glave. Odakle dolazi tako nešto što je Srinivasa radio, jer kaže da je svaki put kad spava boginja na Magiri, koja je pripadala tom kultu, dolazila, donosila mu neko od tih pitanja, a on je smislio 4000 teorema, od kojih mnoge nisu dokazane. Još uvek nisu dokazane. I, recimo, ovdje je primjer jedne od takvih teorema. Znači, njom se treba, recimo, ozbiljno pozabaviti da bi došli do nekog sigurnog rješenja. Drugi je, recimo, Blaise Pascal, koji je, zahvaljujući svojoj teorije vjerovatnoće, napravio čuvenu opkladu koja se u literaturi spominje kao opklada sa velikim O. Znači, tačno se zna o kojoj vrsti opklade je. On dokazuje da u Boga treba verovati. Jer ako verujete Bog postoji, vi ste na dobitku ozbiljno. Ako ne verujete Bog postoji, vi ste na ozbiljnom gubitku. Ako Bog ne postoji, i gubitak i dobitak su vam minorni. Prema tome, gledate, ništa vas ne košta da verujete u Boga. Matematički dokaz. Međutim, bolji matematički dokaz, značajniji i jači, je doneo Kurt Gödel. Kurt Gödel je austrijski matematičar.
Majka ga je zvala Hervarum, znači gospodin zašto. Pretpostavljate da je bilo toliko radoznalo dete da je išao na živce majci, pošto stalno postavlja neka pitanja i stalno nešto tražio odgovore na svašta. E, on je postavio, inače smatra se najboljim logičarom uopšte u matematici. Takav glas da bije. I on je formulisao teoremu nepotpunosti. Tu je ta teorema, možete da je pročitate, možete da pročitate u knjizi, možete da pročitate malo i nekog izvoda, ali suština koju je sam Gödel definisao, kaže, ako opišete krug oko sume znanja nekog, sve što je u okviru tog kruga, ne možete da dokažete, da pojasnite sa podacima iz tog kruga. Vama treba šire kruga. I tako, redom. Znači, kao glavica luka, to počinje da se širi i naravno gde te se zaustavlja, Kurt Gödel onda daje i teoremu o postojanju Boga. Ta je teorema izvedena, malo imate više detalja tamo, ali osnovno je, dakle, da je matematika, znači ako se religija temelji na veri, matematika je jedina religija koja to može da dokaže. Kompleksno. Ti ako sve prepričaš, mi reći ako biti knjiga. Ima tu sakrivene stvari. Samo još oko ovih koji su deifikacija, koji su se obožili. Znači, prvi koji je rekao broje sve, evo Pitagora, o tome smo pričali, on je praktično krenuo u obožavanje, oboženje, deifikaciju matematike, proglašavajući praktično tetraktis i počevši od jedinice pa nadalje, tu je definisao Bog. Da vidim, Psajko već sa pažnjom gleda i prepoznaje ove... Drugi koji je bavio se time na pravi način je Platon, naravno, čije svet ideja, preslikavanje, pećini, sve ozbiljno detaljnije analizirano tamo, ali on uvodi, ono što je interesantno, uvodi Demiurga, uvodi velikog Neimara, radnika koji vrši, u stvari, projektovanje tih ideja u pećinu u kojoj mi svi živimo. I čuveni odgovor Platonov, zašto je ta gradnja potrebna? Zato kaže što je red uvek bolji od nereda. Platonisti inače smatraju da je svemir uređen. Sad, nekoliko ateista koji su se bavili time, pa su vremenom promenili mišljenje, mislim, ne znam ko je sad spomenuo, Hawkinga recimo, Hawking je jedan od tih koji je praktično u zadnjoj knjizi koja je izašla posthumno, on je pisao dok je bio živ, ali je porodica njegova izdala tu knjigu, oni su u toj knjizi, dakle, Hawking kaže, verujem da za nepostatva se jedne određen naučnim zakonima. Možete, ako želite, da nazovete naučne zakone Boga, ali to ne bi bio personalizovani Bog sa kojim ćete se sretati i kojim možete postavljati pitanje. Dakle, nije čika sa bradom, nego je neko uzvišenije. Neću da kažem ni biće, nego je entitet. Planck ima svoje mišljenje o svemu tome. Dakle, u nekoj rekapitulaciji, verujući koji su počeli sa religioznih pozicija, ostali su, očuvali su svoju veru, oslobodili su se dogme, bez obzira na taj sukob sa crkvom, ostali su svoji, ali su ostali veri. Gnostici su iskoristili razne matematičke aparate da dokažu i potvrdili svoje verovanje. Ateisti su bili prinuđeni da promene mišljenje makar u onoj formi u kojoj je to Hawking rekao. Priznali su postojanje nekog svog Boga. Dakle, svi veruju u neki stvaralački princip, u nekog tvorca, koji je proaktivni apsolut preteča pravo uzroka.
Sad bi trebalo nekoliko reći da vam kažem o umetnosti, ali mislim da ste vi svi dovoljno upućeni u umetnost i da pogotovo u muziku, pa ću samo kratko da pomenem neke stvari gde je matematika odigrala značajnu ulogu u umetnosti. Gde bas bez matematike ne bi ni postojao. Muzika, na primjer. Dakle, od formiranja, da kažem, lestvice, pitagorejske lestvice, pa nadalje, sve je bilo pitanje matematike. Uvođenje hromatske lestvice, znači dobro temperovane klavir koji je Bach radio, on je na klaviru koji je drugačije podešen, opet prema drugim matematičkim principima. To je bilo sa početkom 17. veka, kad su stvoreni instrumenti sa fiksnim tonalitetom, znači kad imate dirku, on udara uvijek na isto mesto. Bach je, osim što se bavio tom lestvicom, što to ovo kaže, sami znate, bio jedan izuzetan umetnik koji je mogao u svojim fugama da definiše. Reklame se preskaču, samo kad završe. Zanimljiv je taj grafički prikaz koji definiše kako se formira struktura jedne fuge. Toliko, samo malo da vam, što kažu, razbijem. Znači, o umetnosti, likovnoj i, da kažem, vizualnim umetnostima, sve je jasno. Pričali smo o zlatnom preseku kao godinu celu stvari. A, znači, niz i sve to skupa. I, što sam samo još htio da kažem, fančuna umetnost. Dakle, ako možete da kažete da je lepota u oku umetnika, gledalca, ako možete da kažete onda samim time da je lepota zvuka u uhu slušalca, onda možemo da kažemo da postoji lepota u umu, bez čula. Kako se ona manifestuje? Manifestuje se, recimo, okamova oštrica je jedna od formulacija koja kaže, ako svi ostali kriterijumi jednaki, najjednostavnije rješenje je najbolje. Znači, stvar mora bude jednostavna, mora bude pitka i to se najviše ogleda u, recimo, formula kao što je Eulerova, kao što je Einsteinova ili ove čuvene Maxwellove jednače. Sve ostalo, a ima toga, nekih emanacija, pa još nešto i tako dalje. Ostavljam da istražite sami, ko bude imao raspoloženja, volje i želje. Mislim da sam vas dovoljno iscrpeo, ali šta da radim? Bila mi je želja. Osveženje i nešto malo ima da se poslužite, pa izvolite. Hvala vam puno. Thank you.
Thank you.